Цел свет чека Новаков документарац. Джуковић се огласио и открио због чега филм још увек није изашао, десиле су се неке ствари је. Специјални извештач из Мелбурна, Вук Брајовић. Још једна велика победа Новака Джоковића у Мелбурну, 700 на тврдим подлогама АТП турнеје, обележена је од стране више водећих медијских платформи. Меч против Фрица, који за Новака није био пријатан, ипак је донео још један импозантан историјски успех нашем асу. Tim povodom smo ga upitali šta bi želeo da bude njegovo najvažnije nasljeđe u tenisu. U intervju za 6.0 minute spominjani su rekordi, pa da želi da ga pamte kao čovjeka koji je pomagao drugim igračima. Da li bi voleo da ga pamte i kao čovjeka koji je podigao profesionalizam u tenisu na viši nivove? Verovatno da, i u tom smislu bih istakao važnost mentalne snage, način pristupa pripremi, treninzima i oporavku. Važnost tog segmenta koji nije samo zdravstveni, već i emotivni, psihički, da ga nazovemo wellness, holistički. Ljudi koji me prate o tome ljudi puno pričaju, žele da znaju koje su moje tajne oporavka, dugovečnosti i mentalnih sposobnosti da igram najbolje kada je najpotrebnije, odgovara Novak, i prenosi nam kako bi želeo da nadalje komunicira po tim temama od posebne važnosti je. Ja sam malo rezervisan po pitanju deljenja informacija, mojih stavova i mišljenja po nekim stvarima i temama jer nameravam da to učinim na način koji ja želim ve kroz knjigu, dokumentarac i razne platforme koje ćemo aktivirati u narednom periodu. Na taj način ću ispričati više o tome uz više konteksta i nadam se da će to da ostavi trag u mom legatu, barem sudeći po tome što već postoji veliko interesovanje i radoznalost. Mislim da će to biti dobro primljeno širom svijeta jer ljude interesuje koji su to protokoli, programi, pristupi, razmišljanja i rutine koji taj proces čine posebnim i primjenjivim i na njihovom primjeru. Svako će iz toga moći da uzme nešto što njemu ili njoj odgovara. Smatram da postoji veliko interesovanje za taj sadržaj i ja sam iskreno radostan i uzbuđen da sve to podelim sa svijetom, ali na sebi svojstven način i bez pritisaka da se to uradi što pre, već temeljito i metodično. Najavljuje ove važne vesti Novak. U tom smislu Novaka podsjećamo na više puta najavljeni dokumentarac i pitamo ga zbog čega još uvijek nije objavljen. Dobro se sjećam da smo više puta pričali o tome i vjerujte mi da mi je izuzetno krivo što se to još uvijek nije desilo. Trebao je da izađe pre 2 godine, ali su se u međuvremenu desile neke stvari o kojima, zbog njihove povjerljive prirode, ne mogu više da kažem. Ticale su se ugovora sa raznim stranama na temu odluke na kojoj platformi bi taj dokumentarac trebao da bude emitovan, vlasničkih prava i tome slično, pa je tu došlo do nekih komplikacija. Napominjem da se činjenica da dokumentarac još nije izašao ne vezuje za njegov sadržaj, već iz formalnih i poslovnih razloga za koje se nadam da će uskoro biti rešeni, kaže Đoković.